dva ili četiri minuta? Dva minuta po Poslovniku. Pa lepo, lepo ste taj Poslovnik. Ja bih voleo da imam, da vam dam četiri, ali gospodine nema. Gospodine Ljajiću, Drinska regata, Guča, Leskovačka roštiljada i druge, mnoge javne manifestacije koje se organizuju po Srbiji imaju ogroman turistički značaj, ali su dužne bar skupštinama lokalne samouprave da podnesu finansijski izveštaj, pogotovo izveštaj o državnim sredstvima koje su trošile. Exit nikad nikome nije podneo finansijski izveštaj. Skupština Novog Sada ga je obavezala na podnošenje tog izveštaja i nikad ga nije dobila. A vi i dalje jurite da tamo novac nabijate. Ne znate kako se novac troši. Ima nas koji znamo, a nećemo da vam kažemo. Vi sami to istražite. A ja sam već rekao da je to leglo narkomanije, taj Exit. Tamo su tolike količine droge da je u opasnosti celi Balkan. Ovo što sam hteo da kažem ministru Ružiću, niste me razumeli, ministre. Samo kod nas i u zemlji ne dođi, ne postoje platni razredi. A ovo što ste vi krenuli na opačke da ih stvarate, nije pametan potez. Treba tražiti jedinstveno kompleksno rešenje za celu državu. A vi ste krenuli od lokalne samuprave, pa će to vam ovako, nam onako, na kraju opet ćemo biti u haosu. Treba da se zna, ako država ima državne činovnike, postoji posebna vrsta prava koja se zove činovničko pravo. Komunisti su je kod nas ukinuli, na fakultetima nismo učili činovničko pravo, ja sam ga malo učio po profesoru Lazi Kostiću. Kad imate razvijeno činovničko pravo, imate činove. Naziv činovnik potiče od naziva čin. Hvala. Ti činovi su podeljeni u recimo 20 klasa. Dajte druga dva minuta da objasni ministru Ružiću, bit će mu korisno. I sad, činovnik određenog razreda, hvala vam, ne mogu petog razreda, da ima isti status u državnoj upravi u Beogradu i u lokalnoj samoupravi u Leskovcu ili u nekom drugom mestu. Hvala. On je činovnik tog i tog razreda, a vi na ovaj način to ne možete postići.